Pozdrav ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Troll Questa. Prvi part, logično. Da ovo konfigurujemo. Mislim, clear. Ovo neće ništa. Ti se smiješ, ti nemaš blage. Da, ajmo uzeti ovo. Ajde čekaj da probamo tu ključicu koju. Pa šta treba? Opa! Ovo otključašmo. I što je sad on tužan? Ajmo disco! Ajmo! Što me šutnu? Da je bilo. A, XX, opa! Op! Super VIP Night Club. Super duper. Super duper! Ajmo da provamo. O, Obama, ajmo! Ujebem ti mamu. Kaki sružan. Next level. A muzikalno. Rank, rank. Ajoj! E jebi ga, što paniš? Ajde prema čekaj da probamo, ne znam šta. Presjeću kablove, neće. O, neće, on sam smije, ako stignem gdje bilo na kameru, on te slikat. Ko ovdje jedino može da žažmuri, vi žažmuri jebo mamu. Opa, dojde pile njegovo. Next level. Ti ne moš. Zve. Ajde još šta radi. Aj, mršam! What? Aaaaaa! Mjesec se ne ljuti na oblak što je sakrio. Uuu! Braćo, koliki mu je. Cenzura, please! Molim vas! Cenzura! George! Zajebavam se. Cenzura već. Cenzura je tu već, u igrici. Sam se ja smrzo lijepo. Ajde isključim zvuk, zašto me iritira. Pile! Nemoj da uđem u drugu igru, još to vam treba. Ovdje nemoj da mi kvip. Oh, da vidimo šta ovo radi. Nemoj mi njega! Što mi njega? Aj, možda ga pusti? Niješ. Vidite, vi jeste skontali ovdje nešto viri. A čekaj da imam kako njega kliknem, to ću proti zadnje kliknuti. Ništa, znam šta je ovo. Vidite, kontajte kako ovo viri ne. Opa, spasio ga je. Kako ćemo ga zvati? Kloki? Aj. Ajde. Tip kaj. Palmo ženu! I prolaz! Auuuu! Zajeban je stvar, zajeban. Čekaj, pa im opet, aj. O šta je htjet, oći šta, neće. Ne! Aaaa, kako onda kliknem na njega, fuck. Reset reveal. O šti šta, oš ući, aj oda pruđa, aj čekaj. O šti, šta ti? Ti... Aj probaj ovda. Oj, majko mila. Ovo je pametan čik. Ajde izvuci nešto. Jajoj. Brate mili. O šti šta? O, pjevaj, ajde ti pjevaj slobodno. Ajde ti pjevaj. A klaki? O šta sad bit? Ajde prvo sad. O, vidi klauna izvuče. Ala majko mila bolesti. Hoće, aj još ti polet, niješ, niješ, aj let, niješ. Aj, kloki si, joj, ti ne znaš. Ne zna kloki si lest. Ajde, George. Vidim, ja mislim sad ću neaktivirat padobran. Šta može? Možeš spust ovo, šta? Ti ne moš, ti još oblak nešto, imalo oblak, neđe, šta? Neđe, ovo spust, op, vat. Kako sam ovo uradio?
Vidi. Ala, majko mila. Kaki glup troll. šta odreba? Ajmo. Je li ovdje? Ne, je li ovdje? Tu i... Ne, je li ovdje? Aha, tu i. Tu i tu i. Ti i ti. Dobro. Otvori i tebe. Šta, dobro ti. I sad klikneš na njega. Šta? Kloki! Ne da kliknem, nešto mora biti. Ah! Jesam rekao, ne da resetujem level. Čim on piše reset level, neću. In... Au, ode nama Kloki. Aj skač, aj skač. Jump! Ovaj se smije, voli njega briga. Aj bombonu nam otki... Ajde, ja čekaj da prvo malo odvezati je. Nje! Oh! Tralalalalalo! Odvezal mi bombonu! Ne! Titan... Trolalinik! Wow. Baš sam oduševljen. Kloki! U napad! Trolalanik. Trolalanik. Dobro ime. A joj, pojede ti njega. Šti Kloki šta? Kloki pjeva, voli njega, briga. Čekaj da mu otvorim usta. Ne radi ni to izgledno. Šta bi moglo biti, ja volio znati. Op! Opa! Ne! Trebam izgledat čikcu stisnu tog. Vidi, vidi ti te fore. Čak, čakaj da vam prvo. Ne, pa neće. Neće. Ala. Ljudi, moramo raditi pauzu. Vraćam se za sekund. Ljudi, evo nas nazad. Moramo završiti epizodu. Došli gostija. To bi to bilo za ovaj part. Vidimo se u sljedećem partu. Ciao. Bam, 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 bam. Buh.